Četiri studentkinje Ekonomskog fakulteta u Beogradu pobedile su u konkurenciji 60 internacionalnih timova na takmičenju Cambridge Global Case Competition, koje je realizovano u saradnji prestižne organizacije studenata Univerziteta u Cambridgeu i jedne od najvećih kompanija na svetu IBM-a. Nakon što su se utisci zbog velike pobede slegli, naš reporter Igor Besermenji proverit će sa jednom od članica pobedničkog tima kako su izgledali zadaci i kako mlade studentkinje planiraju da proslave pobedu. Igore, kako je izgledalo takmičenje? Tanja, zapravo razgovarat ću ne sa jednom, nego sa dve pobednice, dakle predstavnice pobedničkog tima i veliko mi je zadovoljstvo. One su naime prolazile kroz više zadataka, više različitih faza, dakle čak 60 internacionalnih timova i odnele su prvo mesto i zaista mi je velika čast što razgovaram sa njima i što će gledalci N1 televizije imati prilike da ih upoznaju. Katarina Demjanenko i Iva Eremić, najpre želim da vam zaista čestitam na pobedi. Katarina, evo kažite nam za početak, kako je izgledalo samo takmičenje, kroz kakve ste zadatke prolazili? Pre svega, hvala puno. Takmičenje je bilo podeljeno u dve faze i nama je baš ta druga faza, druga runda donela pobedu. Ona je bila nešto komplikovanija u prve, zato što smo u njoj analizirali IT kompaniju o kojoj mi nismo znali toliko i morali smo dosta toga da nagađamo, da projektujemo neke financije, neke analize, broj zaposlenih. I zadatak nam je bio da nađemo kompaniju koju će oni akvizirati, a u pitanju je bila kompanija koja se bavi proizvodnjom pametnih satova. Čestitke još jednom na tome i Iva, evo možemo od vas da čujemo, dakle, kada se završila ta prva faza, kako ste se pripremila za tu drugu, pošto ste znali, dakle, da morate da učinite još više da biste odneli konačnu pobedu? Pa zapravo, neposredno pre druge runde smo saznali zapravo da smo uopšte prošle i da smo u top 6 timova. Tako da priprema iskreno nije bila ni dugačka ni naporna, zato što je samo bilo kao pobedile smo, idemo dalje, tako da, eto. Da li možemo da čujemo kako su izgledale same pripreme, sa kim ste se pripremali? Pretpostavljam da ste imali veliku podršku profesora sa fakulteta. Pa naš tim, Iva i ja, još dve koleginice, Nina Bjelac, koja je bila naš kapiten, i Katarina Mitić. Mi smo članice EKOV Case Study kluba, koji je van nastavna aktivnost na našem fakultetu. To je deo Centra za saradnje sa privredom i to je obuka, da kažem, koja traje dve godine i kroz te dve godine mi imamo razne radionice na kojima se baš pripremamo za takav format takmičenja. Radimo finansije, strategiju, analizu slajdova, tako da to je bila neka priprema koju smo imale, a takođe smo sve četiri bile ili na poslovima ili smo imale praksu u velikim kompanijama, tako da nam je to donelo veliki uspeh. Dakle, vi ste već imale obe praksu i vaše druge dve koleginice, dakle sve četiri ste imali praksu u velikim kompanijama, pa kakva to vas budućnost očekuje? Pa nadamo se sjajna. Sve imamo neke ciljeve i buduće takmičenje na kojima planiramo da se takmičimo, mastere, sve živo, tako da nadamo se da će nam i ovo značiti za budućnost. To je sjajno i verujem da ovo sve znači i negde vašoj generaciji koja nas trenutno sluša. Pa hajde da čujemo sada šta su konkretni planovi, Katarina, kuda odavde? Da li planirate možda da idete u Englesku, da tamo nastavite sa karijerom? Pa iskreno ne, sada nemam taj plan. U nekoj bližoj budućnosti planiram da ostavim u Srbiji. Budući da sam imala ta neke prilike da idem na kratko vreme u inostranstvo na razmenu studenata i svidelo mi se, ali samo na kratko, tako da želim da nastavim da razvijem svoju karijeru ovde, a na duge staze ne znam šta me čeka, vidjet ćemo. Zanima me kako je izgledao taj susret sa drugim internacionalnim timovima. Dakle, to su bili ljudi vaših godina iz čitavog sveta. Šta mislite da je vas izdvojilo osim vašeg znanja koje je neupitno, dakle, pa da budete pobednice? Pa zapravo mi od početka nismo ni znale sa kime se takmičimo, koliko timova je u pitanju, odakle su ti timovi, samo smo znali da su iz celog sveta i da su dobri verovatno. Tako da nas je to zapravo dodatno motivisalo da damo sve od sebe, jer nismo znali kakve iskustva, znanja drugi ljudi imaju. I mislim da zapravo to što smo sve naučili u Case Study klubu za ove dve godine nam je dodalo tu vrednost, jer smo ipak bili inovativni i sve moguće smo istražili i strateški smo lepo objasnili i finansijski deo smo dodali i mislim da je to sve ta dodatna vrednost koja je zapravo doprinala našoj pobedi. Vi ste sve na istoj godini studija, je li tako? Da, sve smo četvrta godina. Četvrta godina studija i pretpostavljam da vam ovo dosta znači za motivaciju pred sam kraj studiranja. Pa da, mislim, ovo je nešto stvarno što ne znam kako bih nadmašila, stvarno neki vrhunac, da kažem, studija, kruna svog našeg truda i rada. Tako da, eto, mislim, možda se i takmičimo još nekim drugim takmičenjima, ali ovo je stvarno nenadmašivo. Hvala vam puno što ste govorile za N1 i želim vam stvarno sreću u verujem blistavim karijerama. I hvala vam što tako lepo predstavljate Srbiju u svetu. Hvala vam. Hvala vam.
Tanja, zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo da upoznam dve bistre studentkinje Ekonomskog fakulteta u Beogradu i jedva čekam da ih ugostimo ponovo u budućnosti kada ostvare nove uspehe, a siguran sam da ih neće manjkati. Sasvim izvesno neće manjkati tih uspeha u budućnosti. Igor Besarmenji.